Zdravo ljudi i dobrodošli u jedan brzinski video na kanalu Slavica Caca Tomić. Danas ću vam pokazati kako se ja to spremam za fotkanje, za Instagram. Recimo, uglavnom je to za Instagram, zaista se brzinski spremam. To je neka jednostavna šminka sa pojačanim malo bronzerom, s obzirom da onda na slici deluje baš onako suptilno i lijepo kako ja to želim. Moram da nanesem malo jače uživo da bi to ispalo, kažem, suptilno. Sada s ovom novom bojom kose mi je interesantno da vidim šta to mogu da uklopim, što se garderobe i ostalog tiče. Ovdje vam pokazujem pudere koje sam mešala, u pitanju Golden Rose i ovaj Oriflame i naravno primer koji redovno koristim i za vone. Sada nanosim Catrice-ovu maskaricu za obrve i ovaj nude Carmine i za vona također, koji je fenomenalan, imam ga dugo i u top 5 karmina je koje jako volim. Sada malo da sredim kosu. Hop! Nadam se da vam se dopada i to sam brzinski odradila peglom, bukvalno ono za 2 minuta sam je uvila i pozadi nisam toliko, tako da evo sada stavljam svoje omiljene minđuše i oblačim haljinu koju sam dobila od muža, jako lepo također, meni se lično dopada i mnogo dobro izgleda na fotografijama. Vidjet ćete već i sami na kraju, ubacit ću vam neke fotografijice. Tako da, eto, to bi, dragi ljudi, bilo to. Ja vas puno ljubim i pozdravljam do nekog narednog videa. Ćaos!